Dobar dan, dobrodošli u moj novi video. Svetonikolski park, kao što sam već ranije najavio, videli ste u videima da treba da se rekonstruiše. Uskoro kreće nova garaža, novi park, nova staba, 200 novih stabala. Nešto najlepše kažu u ovom delu Evrope, ako ne, čak u Evropi. Beograd na vodi to radi. Naravno, sad ćemo proći peške prema novim radovima gde treba da krenu iz radovi na tunelu. Dron video ćete imati od Savskog mosta, železničkog, do samog ulaska da vidite gde će ta putanja ići, naravno, i da idemo da probamo da nađemo mesto gde se nalazio taj prvi tunel koji je davnih dana bio iskopan za prve neke radove, davne, ali ništa od toga nije bilo. Tako da ostanite na istom mestu, idemo polako da vidimo šta se dešava. Trenutno stanje u parku tuga. Kao što vidite, ne liči ni nešta, oronuo star, i dobro je da dolazi do toga da treba da se rekonstruiše. Naravno, nova parking mesta, sve to je neka priča koja ne treba mnogo razgovarati, jer Beogradu nedostaju parking mesta u što većem broju, ne samo naravno u centru, nego i svim ostalim delovima, a pogotovo sada već u naseljenim delovima. U budućnosti ovdje bi trebao da bude, koliko sam razumio, neki novi kružni tok, da možda se ulazi, a ako ne, onda je priča pogrešno, mada mislim da bi trebao da bude. Vidite kako to trenutno izgleda na ovim panovima, se vidi šta treba da se radi. Ovaj park naravno nema više smisla, možete pričati o njemu, nikakva rekonstrukcija, ništa, tu će ići novi put, sve ovo se dalje ruši. Koliko sam razumio, došlo je do rešenja o eksproprijaciji, sa dogovor sa vlasnicima, tako da kažu da će to biti dobro sve. Fakultet će se naslanjati na ulicu. Pravac ispred nas, tu je ulazak u buduće tunele. Radovi, koliko sam razumio, sljedeće godine. Savsko-Dunavska padina. Firma koja radi. Kinezi, oni će to sve, naravno, morati da odrade. Vidite. Mesto, park. Imaćete dron snimak, lakše ćete to sve da primetite. Sad idemo polako i dolazimo do mesta gdje je trebao da bude taj ulazak. Tu se nalazi tunel. Vrat su zatvoren, mi ne možemo ući. Naravno, utra samo ću pokazati lokaciju, pa ću naći negde na internetu, bar da vam prezentujem kroz sliku kako to je trebalo da izgleda, da biste imali uvid u te sve planove. To je na ovom mestu. Ulazak je trebao da bude ovdje, čas pređem ulicu. To je trebalo tu da vidite. Koliko sam ja to razumio. Idemo dalje, vraćamo se na početni deo, naravno, i dižemo dron. Sa dronom ćete sve imati, a ja ću se potruditi da ovo nađem slike i planove iz tog perioda da imate u videu objašnjenje. Hvala vam, prijatan dan.